Dobroveče svima. Želim da se zahvalim svima koji su podržavali Žarka. Drago mi je što je izašao od onde. Milo mi je što ima ljudi koji ga vole i milo mi je što ima ljudi koji ne misle onako kako su ovi mislili u Pinku. Pozdrav svima vama, budite srećni i zadovoljni ako imate normalnu porodicu i normalnu decu, a na čast svima onima koji nisu odreagovali kako treba i nisu znali da iskoriste ono što su imali. Sve vas sve pozdravljam od srca i želim da u ovoj Srbiji bar ponekad krene nešto kako treba i da se stane na put ovakvim dešavanjima kao što su se desila večeras i ovih dana prema Žarku, takođe prošle godine prema Željku. Nadam se da niste ništa zamerili Žarku i nadam se da ćete gledati televizije koje prikazuju normalne programe. Ljubim vas sve i jedva čekam da se Žarko vrati i nadam se da će jednog dana shvatiti da tamo ne postoji ništa što se tiče tih televizija normalno i ne želim više da pričam o njima, pričat će neko drugi. Veliko, veliko srce vam svima šaljem i želim da se u ovoj zemlji, to jest u Srbiji, pošto ja iz Francuske šaljem ovo, desi konačno nešto što će promeniti način i razmišljanje ljudi van Srbije o Srbiji. Puno, puno pozdrav za sve vas i jako mi je drago što smo se družili, makar na kratko. Pozdrav od mame Biljane.